Minut za svetu Božju reč. Nastavljamo sa pričama Solomonovim i sa tom porukom o mudrosti. I evo da vidimo što kaže dalje. Kaže 20. stih, to smo čitali, ali svejedno. Njegovom mudrošću razvališe se bezdani i oblacima kaplju rosom. I oblaci kaplju rosom. Sine moj, da ti ne odlazi od očiju prava mudrost i razboritost. I 22. stih kaže, bit će život u duši tvoje i nakit grlu tvojem. Dakle, prava mudrost donosi život i nakit. Kada ležeš, nećeš se plašiti, kada počivaš, sladak će ti biti san. To jest, imat ćeš san pravednika, to jest, odmarat ćeš kako treba. Nećeš se plašiti od nagle strahote, ni od pogibli bezbožničke kada dođe, jer će ti ahajah biti uzdanica i čuvat će ti nogu da se ne uhvati. Ne odreci dobra onima kojima treba kada možeš učiniti koliko do tebe stoji. Ne govori bližnjemu svojemu, idi i dođi drugi put i sutra ću ti dati kada već imaš pri sebi. Nekuj zla bližnjemu svojemu koji živi sa tobom bez brige. Ne svađaj se ni s kim bez uzroka ako ti nije učinio zlo. Nemoj zavideti nasilniku ni izabrati kojega puta njegova, jer je mrzak Bogu zlikovac, a u pravednih je tajna njegova. Prokletstvo je od Boga u kući bezbožnikovoj, a stan pravednički blagosilja, jer podsmevačima on se podsmeva, a krotkima daje milost, mudri će naslediti slavu, a bezumnike će odneti sramota. Vidimo ovdje, dakle, mudrost je nakit, ukras, daje miran san, da nema straha. I onda govori o praktičnom delu, da ne zavidimo bezbožnicima kada napreduju, jer će biti uništeni, da ne zavidimo zlikovcima, da ne smišljamo nekom koji je u dobrim odnosima sa nama zlo i da se zapravo ne ponašamo na bezuman i zao način kako se mnogi danas ponašaju, jer to na kraju će svakako imati svoje teške posljedice. I zato Solomon kaže svome sinu, obraća se njemu za tu mudrost da je gaji, da je čuva, jer podsmevačima Bog se podsmeva, a krotkima daje milost, mudri će naslediti slavu, a bezumnike će odneti sramota. I zaista na kraju, epilog svega, iako to sada u životu ne izgleda uvek tako, ali na kraju će biti tako da će bezumnike odneti sramota i niko od njih za koje se sada smatra da im dobro ide, da nemaju nikakvih problema, kao što kaže 73. psalam Asafov, gledam bezbožnike i za malo moja noga ne popuzne da idem tim putem, zato što kada dođe kraj njima, onda će njihov kraj biti zastrašujući i strahovit pad, i taj pad je opisan u knjizi Otkrivenja 18. poglavlja, pad Babilona, gdje će oni koji su stekli ogroman imetak na bezbožan način, na nepravedan način, kukati i jaukati za svim tim imetkom i govoriti jao, jao, Babilone, grade veliki, grade moćni, silni, obučen u šta je već obučen i šta sve ima u njemu, u jedan čas, u jedan put propade toliko bogatstvo. I zaista ljudi koji su bogati u Hristu, koji su bogati u Bogu, koji se ne drže bezbožnosti, oni će biti blagosloveni i Bog će ih obilato blagosloviti i čuvati. Naravno, najveća mera blagoslova će stići tek kada bude bilo novo nebo i nova zemlja. I zapravo ne trebamo ni da se trudimo i da se žurimo, da steknemo bogatstvo ovdje na zemlji. Ako Bog otvori vrata, u redu, i ako ne otvori vrata, opet je u redu, jer naše blago nije na zemlji, nego je na nebu i mi se spremamo za carstvo nebesko, koje sada još uvijek nije vidljivo, ono je domen vere, ali onda kada bude bilo, onda ćemo iskusiti silu i puninu carstva Božjega. I neka nas Bog blagoslovi da poslušamo njegov glas, da idemo tim njegovim putem i da se klonimo bezbožnosti i bezbožnika ovoga sveta, a on će nas obilato blagosloviti. Lijep pozdrav svima.